organizaciji podružnice matematičara Valjeva i Valjevske gimnazije u subotu, 5. decembra, organizovan je peti međunarodni matematički turnir Integral Cup, koji je ove godine realizovan kombinovanim pristupom. Nešto više o tome reći će nam predsjednik podružnice matematičara Valjevo, Veljko Ćirović. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, mi kada smo se poslednji put vidjeli, najavili smo i rekli da će ipak biti organizovan i ovaj peti Integral Cup, dakle neće ga korona sprečiti da bude organizovan kako tako, pa evo šta podrazumeva, zapravo da objasnimo samo na početku, ovaj kombinovani model organizovanja. Pa, pre 5 godina smo pokrenuli turnir čiji je bio cilj da na neki način obuhvati učesnike iz raznih prostora i u prva 3 izdanja to je i bilo uživo ovde kod nas u Valjevu. Poznati problemi su nas na neki način doveli u situaciju da se prilagođavamo njima, a da ne odustanemo od onih ciljeva. I kombinovan pristup u organizaciji ovog puta podrazumeva to da su učenici radili u svojim sredinama u nekim kontrolisanim uslovima. Recimo, naših 50-ak učesnika iz Valjeva su radili tog dana u Valjevskoj gimnaziji. Neki drugi učesnici iz ovih 5 zemalja bivše Jugoslavije su radili u svojim školama. To nam govori o jednoj, da kažemo, i neophodnosti, a i realnosti prihvatanja trenutnih okolnosti i prilagođavanja njima, u smislu da se koriste prednosti informacionih tehnologija koje omogućavaju to da se događaji realizuju na raznim mestima, da budu u nekim kontrolisanim uslovima i da sve vreme postoji koordinacija toga. Da, koliko takmičara okupi ovogodišnji Integral iz koliko zemalja? Učestvovali su takmičari iz Slovenije, Hrvatske, Bosne, Crne Gore i Srbije. Njih ukupno 170 u kategorijama učenika od 6. razreda osnovne do 2. razreda srednje škole. I postignuti su zavidni rezultati. Možete li tako da kažete? Da, možemo da kažemo. Pa dobro, kao organizatorima nama je cilj da ti problemi koji se postavljaju pred učesnike budu zanimljivi, njima inspirativni, kreativni, da pojačaju njihov istraživački duh i tako dalje. Kao lokalno orijentisani, mi smo onda veoma zadovoljni rezultatima koje su postigli učenici iz Valjeva. U kategoriji učenika 2. razreda srednjih škola najuspešniji rezultat, maksimalan rezultat, znači neko ko je imao najviše poena na turniru, postigao je učenik Valjevske gimnazije Mihajlo Lekić, koji je time osvojio 1. mesto i zlatnu medalju. To je izuzetan jedan rezultat tog, da kažemo, lokalnog matematičkog poduhvata. No, kažem, opet kao organizatori zadovoljni smo rezultatima u svim kategorijama, zadovoljni smo prevashodno što je turnir ispunio svoju misiju, a to je i razvoj takmičarskog duha, razvoj kompetitivnosti, razvoj saradnje, podsticanje da se učenici iz naše sredine i iz naše zemlje na kraju krajeva porede i takmiče sa vršnjacima iz regiona, iz nama u svakom slučaju bliskih zemalja. A mogu li da se porede, mogu li da pariraju jedni i drugi? Naravno, ti rezultati pokazuju da se u Srbiji radi izuzetno ozbiljno, i u našem gradu, ako govorimo o nekim aspektima sa te strane, takođe se može reći da ne kaže se za Valjevo džabe da je između ostalog i grad matematike. Da, sigurno jeste grad matematike, ali moramo se malo osvrnuti na ovu epidemiološku situaciju, pa sad i na organizovanje nastave po najrazličitijim mogućim modelima. Da li je to uticalo možda na to da se smanje kriterijum ili da zadaci budu lakši, i kako su se uopšte pripremali takmičari? Pa, ova situacija je naravno učinila mnogo toga uopšte u jednoj društvenoj stvarnosti, a samim tim i u obrazovnom sistemu. Mi se još uvek u njoj nalazimo, to vreme traje, nije mnogo odmaklo, pa će se neke eventualne posledice tek sagledavati kroz par godina, kakvi budu učinci onih generacija koje su morale da prođu kroz ovaj proces. Ono što možda ohrabruje je da se situacija stabilizuje, da polako
ulazimo u normalne tokove, nadam se i prosto to mi svi želimo, da ćemo u narednom periodu samo nastaviti taj normalan tok i da će i obrazovni sistem funkcionisati na jedan uobičajen način. Uz korišćenje svih onih novih mogućnosti koje su otkrivene u prethodnom periodu, a to je da se u realan nastavni kontekst implementiraju i ubace svi ti neki korisni elementi sadržaja koji mogu da se realizuju na daljinu. Kako u tim okolnostima funkcionišu matematička takmičenja? Ne mnogo izmenjeno u odnosu na ranije. Svakako da se vodi računa o tome da su neki tematski sadržaji u ovom prethodnom periodu bili sa, da kažem, manjim akcentom tretirani u realnom nastavnom okruženju. To je uticalo da mi takođe i za ovaj turnir u pripremanju za njega to imamo u vidu. Ali, kažem, kad su talenti u pitanju, oni često ne dozvoljavaju sebi da im barijere neke na neki način usporavaju put, i kad su talenti u pitanju i oni koji su već na neki način zainteresovani za nauku, oni ne pokazuju veliko odstupanje od nekih uobičajenih procesa, oni uče, napreduju i kod njih se to teško može videti. Da, možemo li reći da je matematika postala popularnija, odnosno da nije više bauk? Svakako na takmičenja idu ona odabrana deca i oni talentovani koji zapravo žele to da se dokazuju i na takmičenjima i da tu bude konkurencija pa bude još i zanimljivija. Da li se povećava broj takve dece? Ne možemo reći ništa u pogledu toga da izvedemo neki jak zaključak kojim ćemo uopštiti sve ove naše želje na kraju krajeva da matematika bude i popularnija i manje teška i tako dalje. U tom smislu, kao ozbiljni ljudi, teško ćemo moći da izvedemo neki zaključak, ona je od tog i tog momenta eventualno postala, ne znam, prihvatljivija. Ono što mi možemo reći je da nam i vreme u kome živimo i uopšte razvoj nekako diktiraju i podstavljaju ciljeve i obaveze da matematiku činimo dostupnijom na neki način, da plasiramo korisnicima, odnosno primarnim i najvažnijim segmentima i društva, jeli, učenicima, na neki kreativan način, da se matematika predaje kroz kreativnost, kroz predstavljanje i podsticanje nekih kreativnih delatnosti, kroz njeno predstavljanje lepšom, korisnom, insistiranjem na tome da je ona u skoro svemu oko nas, da takođe ne treba biti u tome ni, da kažemo, sebičan, insistirati samo na njoj, nego insistirati na toj njenoj simbiozi sa svim što nas okružuje. Jer da nije veze između matematike i svega što nas okružuje, ta njena korist bi bila mnogo manja. U tom smislu, oni koji se bave poučavanjem matematike i treba, a i u najvećoj meri oni to rade, da nju čine lepšom, da na neki način razoružavaju svu tu neku brigu i nervozu koja nastaje od susreta s njom. A to može jedino tim nekim kreativnim metodama. I sigurno sam da radite na tome i da se trudite bar u Valjevskoj gimnaziji da đacima približite matematiku i na taj drugačiji način. Tako je, i kad je Valjevska gimnazija u pitanju, ali i sve ostale škole u ovom gradu veoma kvalitetno rade to, i nama kao stručnom društvu matematičara ovog grada i uopšte okruga je to jedan od glavnih ciljeva. Da, ovo je bio peti, da kažemo, neki mali jubilej Integral Kupa i verujem da već počinjete da razmišljate o narednom, a verujem i da se nadate da neće biti ovog kombinovanog pristupa. Tako je. U cilju obeležavanja tog malog jubileja, mi ćemo sada nakon prosto okončanja ovog petog turnira izdati jednu knjigu koja se odnosi na pet prethodno održanih turnira sa svim problemima koji su se tu rešavali, sa osvrtom na to što je pratilo tih pet turnira, a naravno za budućnost ćemo u narednom periodu raditi
sistematično i gledati kako da sledeći put to bude malo i drugačije i bolje. Veliko hvala puno na ovom razgovoru. Ja se nadam da će i naredni šesti biti još uspešniji od ovog i da ćete težiti ka tome da ovo postane jedna ozbiljna tradicija u našem gradu. Hvala i vama puno.